Ćao svima i dobrodošli. Evo već je kraj oktobra meseca, nekako možda idealno vreme da onako lepo sagledamo gde smo, šta smo, kako smo i sa ciljevima i sa nekim drugim željenim rezultatima, kako god to da nazovemo i da vidimo šta još možemo da uradimo do kraja ove godine i da onako na neki način i spremni i energetski ili u bilo kom drugom smislu krenemo u novu godinu. Brzo će sve to i nekako pocenjuju ljudi ono što mogu da urade za možda mesec, 2, 3 dana ili za nekih 10 godina, a nekako precenjujemo to što možemo da uradimo za godinu dana. I sve bi to, ili šta je sve moglo ove godine da se uradi, a nije, i samo da sam bio disciplinovanije, i samo da je ovo bilo, i samo da je ono bilo, i dok se bavimo svim tim samo da mi je stvari, ili samo da mi je bilo stvari, teže ćemo dalje u nove pobede. Ali svakako da je jedan dobar osvrt na to bitan, na to šta se sve dešavalo unazad, kroz vjekove, ne kroz mesece, jer nekako čini mi se da se u poslednjih godinu dana stvarno toliko promena je bilo, dešavaju se i dalje, da sa nekim ljudima tačno mi dođe da se upoznam ponovo, jer vidim im energiju, da je totalno drugačije, da su transformisali svoje neke i vrline i mane u nešto bolje i kreirali su u svom kontekstu, onako kako njima prija, neki sistem koji je za sada okej, mada ne mora da znači da će dugo biti okej, sve dok ne dođe neka nova transformacija i nova realizacija koja nam daje nove i nove resurse, prilike i sve ono što jedna duša može da iskusi u ovozemaljskom telu. Pa šta god da je to. I u kom god da je to aspektu i domenu. Ono što bih možda želela da vas podsjetim je i to da, osim toga što često, recimo, vodimo računa kako stoje stvari i gde smo, na kom smo polju koliko dobacili ili da li smo negde i prebacili malo više od svojih očekivanja. Isto tako, voljela bih da vas podsjetim i da povremeno i zapišete neke nove ciljeve, a nikako da ne zaboravimo da čitamo one ciljeve koje smo pisali i kako su oni nama dali taj vetar u leđe da se motivišemo, da krenemo u nešto, da ostanemo disciplinovani do dana današnjeg i da transformišemo sve ono što je bilo potrebno transformisati i realizujemo ono što smo hteli, ono što je moglo i ono što je tako trebalo da bude. I za sve ono što nije prošlo i za sve ono što nije bilo dobro, ko zna zašto je to dobro, što kažem drugarici pre neki dan, ma ko zna čega smo se spasili, bre, pusti. Tako da, pričali smo nešto za balet, da. I u kontekstu zašto nismo ranije krenule i baš mislim da je interesantno sve to gledati i sebe i drugi ljude kako non stop nešto rade, kreiraju, manifestuju, stvaraju, realizuju i totalno neki vibe gde čak i da se probudiš tužan, čak i da ti nešto nisu sve na broju, opet imaš nekoga u okruženju ko te onako samo boostuje dobrim stvarima, nasmejete, dati neki dodatni vid energije koji na neki način utiče spontano i mnogo dobro i na tebe i na celo tvoje okruženje, na ceo taj tvoj sistem. Ne vredi žaliti se, to znamo. Ne vredi ni plakati nad prosutim mlečnim proizvodima, ali svakako da vredi onako dati priliku i sebi i drugima da iz svake situacije nađemo nešto što je super i za nas i za ceo sistem i da jednu istu situaciju možemo naravno da gledamo iz negativnog, pozitivnog ili neutralnog stava. Naravno, dobro, okej, postoji varijacije na temu, ali svakako da kažemo te 3 ključne pozicije nam daju i neke druge reference za neke druge pozicije, jel? Ono što bih voljela da kažem je da, dobro, još ih nije kraj godine, ali pošto sada
krajem oktobra nekako tu svodim račune i gledam šta još mogu da uradim do kraja godine da ispunim to što želim i što je moguće u tom roku. Nekako drago mi je da sam i prethodnih meseci slušala i bila tu za da svedočim nekim čudima i da sam prisutna u nekim procesima transformacije različitih stvari, različitih stanja kod ljudi i da vidim i da stvarno onako svim srcem kažem wow i celim svojim bićem se oduševim kad vidim da je neko odradio na sebi neke takve promene da ja ne znam da li i dalje poznam tu osobu na taj način i da onako sve to u nekoj novoj poletnoj energiji totalno ima drugačiji vibe nego kada smo krenuli, nego pre godinu dana, u ovo vreme pre godinu dana, da. Možda, drago mi je da sa mnom delite sve ono lepo što nam se dešava, naravno da smo tu i da izvučemo neke situacije i da transformišemo sve ono što je potrebno transformisati u trenutku i da na neki način svi kolektivno pustimo neke mehanizme samosabotaže, destrukcije, loših osjećaja ili šta god i da bez obzira na to koliko je put težak, nama svaki korak bude lak. I trebalo je doći do toga da neke stvari budu lake, nije bilo jednostavno, svakako, da je bilo potrebno uložiti dosta truda, rada, emocija, dosta toga i žrtvovati možda i ostaviti neke opcije na stolu koje su možda u nekom delu univerzuma, u nekom trenutku bile možda i bolje opcije, ali svakako da je trebalo da se desi, desilo bi se. Tako da, molim lepo, ćao zdravo, nema raspravljanja o tome ni šta smo mogli, a nismo i ne možemo da se celog života kajemo i kajanje je kao rupa bez dna u kojoj propadamo. Svi kolektivno. Znači, ako jedna osoba u sistemu non stop ima taj mehanizam kajanja, svojom pričom isto uvlači i druge ljude ako joj oni daju dozvolu za to, prečutno ili ovako, ili ako je dovoljno ne možemo da ispravljamo tuđe krive drine, osim ako nam oni ne daju dozvolu za to, ali kako se zove, osim ako osobu u sistemu, tu osobu koja se žali ne oprave, baš da ga kažem ovako ponišlijski, i ne usmere je ka njenim potencijalima prema onome što ona zaista jeste, a to je da je svetlo biće, svi smo mi svetla bića, neko manje, neko više, zavisi kako kome, koji horoskop kaže, da li je Đotiš ili ovaj. Šalim se. I, da, sad sam se prešalila. Dobro, ok. Summa summarum, šta da kažem dalje? Znači, na mom licu, u mojoj energiji sve se vidi koliko sam srećna što sam okružena ljudima kao što ste vi. Kogod da gleda video, to je to, zahvalni smo. I to je mnogo bitno, da. To je mnogo bitno da smo zahvalni na svemu što nam univerzum šalje. Bilo da su to neki možda prijatni videi, prijatni ljudi, neprijatni videi, neprijatne situacije. I na neki način, Bože blagi, evo današnji dan, kako sam se osvestila za jednu stvar i koliko sam rekla, a stvarno celim svojim bićem sam rekla, hvala ti Bože, univerzume, kogod da pomaže. Znači, više ne pitam. Šalim se, da li je to zovemo Bog, univerzum ili kako god. U nekom trenutku je prisutna jedna reč, u nekom trenutku druga reč, sve je to jedno isto. I svi smo mi jedno, jel da? Zbir svih umova na planeti je jedan. No, dalje, da, kažem, baš sam bila danas zahvalna na tome i na svim teškim situacijama koje su mi se ikada desile, bilo u ovom, bilo u nekom prethodnom životu, ne mogu sad baš da razgraničim šta je odakle i gde je koren celog problema baš za sve, niti moram, šalim se, ali da, baš sam danas onako celim svojim bićem bila jako, jako zadovoljna što sam imala sve te teške situacije koje su me oblikovale u ono što danas jesam.
bila sam ranije zadovoljna i sve to je bilo praćeno nekom dobrom emocijom i ono, ok, idemo, show must go on, šta god da se desi. Ali danas sam onako totalno sat vremena bila u toj emociji da ništa, ni o čemu drugo bi nisam mogla da razmišljam, nego mi je samo to prolazilo kroz glavu, kroz polje i onako ispunjavalo me još nekom dodatnom energijom i dodatnim idejama i pokrenulo je svašta nešto u meni. I nadam se, iskreno bih voljela da većinu tih stvari podelim sa vama i sa vama da podelim ovaj vibe skroz ceo u polu. Što bi rekla moja sestrica, šalim se. I da na neki način, barem delom i vas podstaknem da se setimo svi da smo svetla bića, slobodna bića ispunjena svetlošću, ljubavlju, energijom, mirom i da je za nas sve moguće. Da. Šaljem vam lepe misli, zagrlje, ljubav i mir. Ajde vidimo se, ćao!